revisar. Ćao svi ljudi i dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Danas je tu sa mnom Jessie. Jessie jutros bila na kupanju, vidite kako je dobro, ima čak i svoj krevetić ovde. I eto, uživa. Krenuli smo, tu je baba. Ura! Tu je mama. Baba. Ćao. I tu je kamerman. U svakom slučaju idemo, jedva čekam, idemo na Zlatibor, vidjet ćete sve, put je dug, ima svašta nešto, mnogo sam se iznervirala, juče sam snimala spot sa Andrijom do 4 ujutru, vidjet ćete sve uskoro, pričat ću vam još uvek o tome. I to je to ljudi, tako da, eto, ništa, vidimo se, jedu. Baba. I ljudi, samo da vam kažem da smo mi stigli, okrećem se prema svetlu, pokazat ću vam kasnije apartman i styling mi je top. Idemo na kvadove, poneću GoPro sa sobom i vidjet ćete sve uskoro. U svakom slučaju, htjela sam samo da vam kažem, zapravo da vam se javim da smo stigli i da krećemo na kvadove jer nemamo uopšte mnogo vremena i već kasnimo, tako da čujemo se posle, nosim GoPro i idemo. Ja sam sebi najjači. Hvala. Polako, ono. Poginut ćemo. A, poginut će, tvoj je tu. Ne. Spremen? Ne. A, si budalo! Ja sam ga napred da vozim. Djeci na Zlatibor. I ljudi, evo nas u apartmanu, stigli smo, bilo je bukvalno prelepo na kvadovima i bukvalno vozim kao manijak. Natrala sam ih sve da izađu da bi mogla da snimim ceo apartman. Prelep je bukvalno, evo ova soba prvo. I da čekam da vam pokažem terasu jer je najlepša. I da znate, ovaj profil ovde je zadužen za sve ovo i obavezno ih zapratite jer su fenomenalne, omogućili su nam sve ovo. Moje stvari, nemojte da gledate. Evo mene ovde, znači soba je divna, bukvalno prelepa. Kao što vidite, imamo i TV. Udarila sam se. Znate kako sam se spičila sad. Onda evo kao što vidite kuhinja, koja je mnogo slatka, a ovo je dočekan, vidite, neću ovde pričam o tome. Ovde... ja kad pobacam, dobro, onda pogled, vidjet će sutra ujutru, pokazat ću vam sve to. Ovaj savršeni kamen, ljudi, pogledajte ovo. Znači, ja sam se bukvalno prva oduševila za ovo. Kao što ste vidjeli na početku, zapratite, eto, ovaj profil ovde. Obavezno da pogledate i da rezervišete vaš apartman. Onda ovde ovaj kauč, ovde slika. I ja kad promovišem nebitne stvari, onda idemo vamo. Opa! Wow! Ljudi, pogledajte terasu. Znate koliko je lepše kad je dan? Mnogo je lepše. Ali eto, da vidite čisto kako izgleda. Laku noć! I dobro jutro, ljudi. Probudila sam se, kako? Nemam pojma. Želim samo da vam kažem da sam jedva ustala. I da mi ne gledate trenutnu facu, zato što je katastrofa. Ništa, idemo na doručak, ako ga još uvek ima. Treba nam jedno 10 minuta do tamo, trebalo bi 2, ali mi smo nesposobni, pa računam 10. Tako da ništa ljudi, vidimo se na doručku, nadam se da ima nešto lepo, sigurno ima, videla sam, mama mi slikala. Eto. Odoš? Odoše, samo nek idu. Gledaj ova smotana. Jer daješ migavac kad skrivaš? Ne dajem. Sad kad je cipen nek. Tri baba nam je kupila poklone. Da ga mi stoji. Evo, Jessie se oduševila. Ludi su baš Jessie. Kako Jessie kaže? Baba mi je kupila ovaj drvo ljubavi presletko koje mi se mnogo lepo slaže. Hvala ti, baba! Drugi put. Baba ti kupi uvek.
I pada kiša. Pada kiša, ubi miša. Mood. Mood. Jo, evo je, inače, Jesse. A što znači mood? Pa kao, kako muda. Ti objasnim? Muda. Mama! Kapiraš. Ja to u moj čitanci nisam učila. Ja kad objašnjam, Jacky i Jesse nam je smorena, zašto pada kiša, tamo je krenula se šeta, ali ništa od toga. Eno sunce. Živeli. Gde sunce? Eno, neko sunce izlazi. Neko malo. Ne možemo čak ni na terasi. Mi smo sad kupali. Evo nas na večeri, pogledajte šta smo dobili. Evo je Mina. Ljudi, evo su nam takosi. Mina nas je dogovorila da jedemo. Ljudi, ja vama nisam pokazala ogledalo. Ja kad zaboravim. Ali da, eto, ogledalo. Čujete me ogledalo, ovaj kupatilo. Ali da. Ćao svima ljudi, šanse. Ja sam ja pošla, ništa ljudi, dobro jutro. Ovo je vlog. Ovaj, mi smo došli u spa centar. Realno, bukvalno. Kao što vidite, uživamo, imamo još malo vremena. U 11 moramo da idemo, skupio se para na kameri, tako da ne dužim, čisto da vidite kako nam je prelepo ovde. I eto. Bukvalno bolje da me ne gledate kakva sam. Znači, bilo sam u sauni, nije mi dobro u sauni. Evo da vidite malkice kako to izgleda. Mnogo dobro. A ovo je pravno, šta se s njim dešava, ništa. Ovo, pogledajte koliko je dobro džakuzi. Nisam kupalila da bi mogla lepo da snimim video. Baš je dobro, baš je cool. Ovdje nisam uspela da se slikam jer nemam vremena gotoviti naš termin. Ali eto, čisto malo da vam pokažem, baš je vrh. Ja sam trenirala pre 10 godina jahanje. Sve sam zaboravila. Ajmo napred, Viktore. Napred. Ćao ljudi, ja samo želim da vam se javim nakon cijelog ovog vloga da kažem da sam se savršeno, znači predivno provela. Ne znam se šta je bolje, da li konji, da li kvadovi, da li hotel, bazen, hrana, sve je bilo toliko divno. Ja sam bukvalno zadnji put jahala pre 10 godina, ako mi verujete. Predivno uživala sam. Uživajte u nastavku ovog vloga. I Ana tera konja na trče. Ljudi, vidite gdje. Evo i mama koja je pojela, moram vas vidjeti moju mamu, koja je pojela 4 torte. 4 parčeta. Kako vratilo? Gle, Jess. Ja jedan ću povezati. Ćao, Jessy. Baba, ti da mažeš? Ćao. Ja kasnim. Dobro, ideš ti u WC? I ljudi, evo me, stigla sam u svojoj kući, tačnije danas smo sutradan, ukoliko nemate predstavu o ovom vremenu, tačnije, ni ja nemam predstavu o vremenu, u svakom slučaju bilo mi je predivno, želim puno da se zahvalim Mini na svemu, pogledajte ovaj profil ovde i iznajmite vaš apartman, samo želim da kažem da su stvarno svi predivni, možete vidjeti na snimku i stvarno sam se prelepo provela, znači od konjića do kvadova, do bazena, stvarno je bilo divno, ne mogu da kažem, predivno mi je bilo, vozila sam mamu i Jesse na kvadovima, vidjeli ste u videu, baš mi je lepo što ste prošli kroz ove dane sa mnom, eto, kroz video, tako da ljubim vas puno, znate kako ja uvek kažem, ne odustajem, mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova.